Niška policija je potvrdila da je maloletnica uhapšena 8. septembra zbog razbojništva u pokušaju. Ona je istog dana privedena na saslušanje suda za maloletnike Višeg suda u Nišu. Medicinska sestra iz Niša napadnuta je na putu do posla. Prešla sam prugu i tad sam čula trčanje iza mene. Dobro. Znači nisam se okretala, mislila sam da neko žuri na posao. Znači samo me je ščepala za kosu od pozadi. Počela da udara, da šutira, daj mi pare, ubiću te k. Ja sam rekla, ajde daću ti pare, samo da bi me pustila, nigde nikog nije bilo. Ona je na moment tu stala, okrenula se kada je videla da nema nikog, onda je krenula sve jače i jače da šutira, da me bije na zemlju dole. Zdravstvena radnica napadnuta je oko 5.45 sati u ulici Milojka Lešjanina nedaleko od ambulante u kojoj radi. Žrtvi napada ustanovljene su brojne povrede koje su okarakterisane kao lake, ali je doživjela ozbiljne traume zbog čega je zatražila pomoć neuropsihijatra.